čula? Šta je bilo? To je strašno. Zmaj je pobegao iz kaveza. Veliki zmaj i krenuo je prema nama. Nemoj da me plašiš. Sakri se, brzo, on stiže. Ali, gde? Samo jedna stvar može da te spasi. Uđi u kadu sa kišobranom i onda se vrti u krug. Požuri! A šta ćeš ti? Ti se spasi, ja ću da mu odvučem pažnju. Ti si prava prijateljica. Ha, prevarila sam te! Nemoj tako da me gledaš, tačkice. To je samo šala. To što je Doti uradila nije lepo. Ona voli smicalice. Pa, to nije smiješno. Hoćemo li nešto da uradimo? A šta ako mi nju prevarimo? Nećeš poverovati. Da pogodim. Zmaj je pobegao. Stvarno, istina je. Naravno, a može i da leti. Želiš li da vidiš? Postoji slomljeni kavez. Stvarno je pobegao. Idemo. Gledaj. Da li mi sada veruješ? Gledaj. Poješće nas. Šta ćemo da radimo? Uđi u kadu. Ali ja sam to izmislila. Ali možda će da upali. Požuri! Vratile ste mi. Dobra fora. Magic Kiss! Može i da